Party low. Ya tú sabes, no hay más nada. It's a new generation. Mr. Worldwide. Of party people. Get on the floor, darling. Red one, red one. Let me introduce you to my party people in the club. Prvo mesto Mirka Vasiljević. Trudničko bolovanje i slobodno vreme glumice po svemu sudeći utrošila kako bi popravila stil oblačenja. I uspelo joj je. Mirka je sjajna osoba i mislim da, da ovaj outfit je jedan od boljih outfita koje Mirka ikad imala na sebi. Zbog ove kiše Mirka Vasiljević doputovala je iz Bordoa u Beograd, a priliku da je vide iskoristili su i budući svekar i svekrva. Marijana, smo došli zbog predstave Mirke večeras. Vi ste mene vidi. Što te ne bi vidio, nisam slijep. A da, svašta. Svako je došao zbog nekoga. Mirka nije bila mnogo rečita o svojoj trudnoći, ali je zato pričala o Kalininoj bebi. Pogledat ću kako izgleda beba, ali nažalost nisam imala prilike da vidim kako izgleda prelepa devojčica. Nadam se da je na nju i na tatu jer su lepi, jedan i drugi, ili na baku možda. Prvi deo filma nije kraj mirisa kiše na Balkanu. Ova priča zamišljena je kao trilogija, a drugi deo filma očekuje nas već sledeće nedelje. Zadovoljna je bila i kada je čula da Mirka Vasiljević čeka bebu. Mnogo sam srećna zbog nje i, ovaj, i svake čestitke i svaka čast. Tako da, verovatno ja kao i svi ostali se nestrpljenjem iščekujemo ovaj, taj dan kada će se poroditi, tako da je to prelepo. Oni su tako divan par i, ovaj, i ništa lepše od toga biti majka i prosto mislim da je došla isto u divnom trenutku za njih dvoje. A posle Mirke, ne bi bilo loše da i Marija dođe na red. Svojim dolaskom je poremetila Mirka Vasiljević koja je sa svojim verenikom Vujadinom Savićem stigla među poslednjima. Lepa trudnica koja mesecima nema za medije sa ekskluzivom je razmenila nekoliko rečenica. Prvo nas je zanimalo ko je bio zadužen za njen izgled. Hvala, kao i ekspertka. Iako je u poodmakloj trudnoći, Mirka neće praviti pauzu u karijeri, već će raditi skoro do samog porođaja. A da li se trudnica i dalje dobro osjeća kao što i izgleda? Kada smo Mirku pustili da uđe na venčanje, ceremonija je mogla da počne, a kada se završila, izostao je klasičan običaj bacanja Biedermajera. U centru pažnje ponovo je bila mlada glumica koju su sve devojke zavidele na dobroj liniji, uprkos poznoj trudnoći. New York.
dance to Africa. Dance the night away, live your life and stay young on the floor. Dance the night away, grab somebody, drink a little more.
Africa. Da.